U emisiji za Beograd predstavljamo vam dobre knjige i uspešne ljude, rekli smo uspešne žene ovog grada, neke više ne žive u Beogradu, ali se svakako rado vraćaju u svoj grad. Kako je izgledao njihov put i kako je izgledao moment možda i neverice u to da ipak postoji dobro u životu i mogućnost za ostvarenje različitih talenata, pričat ćemo u narednim minutima. Gospođa Zorica Salijević, književnik i novinar sa nama u studiju emisije za Beograd. Dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našla. Povod za vaše gostovanje jesu vaše knjige, jeste vaš rad, ali svakako je interesantna priča koja se događa na relaciji Srbije-Švedska i vi trenutno živite tamo. Da, u novembru mesecu biće tačno 10 godina kako sam odlučila 2005. godine da se preselim u Švedsku i da okušam svoju sreću pod severnim suncem. Zašto? Ste otišli odavde? Odlučila sam da probam nešto novo u svom životu, iako u to vreme sam imala 43 godine. Na takve odluke se čovek rešava kad ima možda 23. To je sve šokiralo moje poznanike i moje prijatelje, ali ja sam rešila da probam. Ništa nije bilo onako kako je bilo obećeno na početku, međutim, rešila sam da ostanem i opstanem i postanem neko. I uspela sam. Danas sa ovog aspekta mogu da kažem da je sve bilo vredno jako teškog truda. Kažete, 43 godine imate, u tom trenutku odlazite iz ove zemlje, iz svoje zemlje. Nije li to, dakle, teret neke okoline da nam određuje koje godine su za šta određene? Dakle, neko sa 25 godina ne bi bio zreo da ode. Vi ste imali baš tu zrelost da donesete pravu odluku. To zavisi od ličnosti. Možete biti zreli u 15, a možete biti nezreli u 55. Važno je da se usudite da probate nešto novo u svom životu i da verujete u sebe. Ako ne verujete u sebe, na uspeh ne možete računati. Kako verovati u sebe kada drugi ne veruju? Pa ako verujete u sebe i znate svoje kvalitete i znate koliko ste sposobni i na kojim poljima ste jako dobri, onda ćete jako lako kroz svoj rad i svoje postojanje na tom novom tlu uveriti drugi da veruju u sebe, odnosno da veruju u vas. Da veruju u vas, da. U krajnjoj ruku to i nije tako važno ako vi verujete u sebe. Jeste, slažem se sa vama. Radili ste i radite još uvek u privatnom obdaništu u Stockholmu? Ne, nažalost ne. Taj čitav ugovor je završen prošle godine u novembru mesecu. Ali je kao rezultat izašla ova knjiga, Pobuna devojčica. Jeste, Pobuna devojčica, to je zbirka pesama koja je pisana na srpskom jeziku, jer ja pišem na 4 jezika. Ali ova knjiga je pisana na srpskom jeziku, po čemu je ova knjiga nekako najinteresantnija i meni najdraža? Po tome što su ilustracije u stvari crteži dece uzrasta od 3,5 do 5,5 godina sa kojima sam ja radila i to su pokloni, njihovi pokloni i njihovoj učiteljici. Ja sam tražila dozvolu od svih roditelja da li mogu te crteže da iskoristim kao ilustraciju u mojoj knjizi i oni su mi dali tu dozvolu. Tako da sam uspela da pokažem da uz srpske stihove, znači stihove namenjene našoj deci, švedska deca sa svojim crtežima dokazuju i pokazuju da deca, bez obzira gde rastu, na kom podneblju odrastaju i stasaju ljude, oni misle, reaguju, doživljavaju svet potpuno isto. E sada, kako je dakle tekao taj put do vaspitača u obdaništu? Šta ste po profesiji? Ja sam po profesiji ekonomista. Uvek sam želela da budem novinar, to sam i postigla. Pre nego što sam otišla za Švedsku, radila sam na velikom broju radio i TV stanica u Jugoslaviji tadašnje i u Srbiji. Zatim sam radila kao PR i protokol menadžer kraljevske porodice Karađorđević i onda sam odlučila da odem u Švedsku. Ali kada dođete u jednu stranu zemlju, šta vas čeka? Strani jezik, koji nimalo nije lak. Odlučila sam da uđem u školu švedskog jezika i tu sam imala sreće da sam ušla u odeljenje sa ljudima koji su imali iste ambicije. Bili su svi jako visoko obrazovani i želeli su da u što kraćem vremenskom intervalu nauče što bolje švedski jezik. I u tome smo uspeli. Do dan danas smo prijatelji i u kontaktu smo i svi možemo da kažemo da smo uspeli na skandinavskom tlu. Pitali ste me kako je došlo do posla. Da, do obdaništa, odnosno vaspitača. Kada ste gladni i kada nemate nikoga svog, onda prihvatate posao koji vam se ponudi. Ja sam radila različno. To je tamo moguće, dakle, da bez pedagoškog obrazovanja činite ovaj... Da, morate dokazati sve koliko vredite na terenu, znači u samom radu sa decom. Ja sam radila prvo u jednom opštinskom obdaništu preko 2,5 godine, zatim sam prešla u jedno privatno obdanište, tu sam radila oko 2 godine. Tu sam čak radila na mestu vaspitača, gde sam imala odgovornost da radim sa 6 dece i da pratim njihov razvojni period.
I u tom trenutku dolazim na ideju da bi bilo možda interesantno organizovati dečije pozorište, dečije aktivnosti koje se svode na, recimo, otvaranje male dečije kujne, gde će oni mesiti svoje miljene kolače sa svojim vaspitačima i jesti sa svojim roditeljima na nekom susretu vaspitača i roditelja u školi. I uspela sam u tom. Ja sam, kada sam promovisala knjigu 18. novembra prošle godine Pobuna devojčica, ja sam im napravila iznenađenje. Svako dete je dobilo knjigu sa označenim mestom gde se nalazi njegov crtež, ali taj isti crtež bio je i na izložbi. Tako da su oni bili zbunjeni. Crtež je ovde, crtež je u knjizi. Šta se sad dešava? Ja sam im objasnila da njihova mašta nema granice i da samo ako su kreativni i ako razvijaju svoje talente, mogu postići sve u životu. E sada, dakle, postoji taj moment emotivnog života i situacije, dakle, i rečenice koju mnogi ljudi kažu nikad više u životu. Vi kažete vrlo jasno, naučila sam da nikad više ne kažem nikad više u životu jer se nikad ne zna šta nas čeka sutra. Tamo kada sam odlučila da budem sama, pojavio se moj suprug. Iako smo iz dve različite kulture, uklopili smo se i prihvatili sve različitosti koje su nas još više zbližile i obogatile. Je li to moguće? Jeste. Ja potpuno verujem da ljubav nikad ne dolazi kasno, ona uvek dolazi u pravo vreme, samo je treba dočekati. Imati strpljenja. Da, imati strpljenja, jer moja majka me naučila bolje biti kvalitetno sam nego u lošem društvu. Ja sam odlučila da budem kvalitetno sama i rekla sam, sad više neću uopšte da razmišljam, nikad više u mom životu i tako dalje. Međutim, život je čudna priča i vodi nas nekim tokovima za koje mi ni ne znamo da postoje. Moj muž se pojavio sasvim slučajno, jednog hladnog 6. februara 2011. godine. Kada smo izašli da prošetamo, bilo je minus 27 stepeni, izašli smo da šetamo po Jur Gordana i od tog dana smo nerazdvojni. Kada smo se dogovorili da živimo zajedno, ja sam mu rekla, u redu, Stefane, ali ja nisam sigurna da li ću moći ikada nekome da kažem ja te volim. Aha. Kaže on, ni ja nisam baš sigurna. Međutim, mi svako jutro i svako večer završavamo tako, volim te ljubavi, želim ti laku noć ili dobro jutro ljubavi, želim ti lep dan. To znači da zapravo drugo srce otključa prvo ili prvo drugo? Jeste, dovoljno vam je samo, recimo meni kao ženi, dovoljno je samo njegovo jedno joelskade, ja te volim i ja mogu onda sve da učinim. Onda mogu i da pišem i da mesim kolače. I da kuvate, da. Sve mogu. Divno. Ljubav prema kuhinji, ljubav prema kulinarstvu je nešto što mnogi ljudi dele sa vama i mnogi ljudi su posvećeni, hajde da kažemo, ovoj umetnosti i ovom hobiju. Kako ste vi otkrili kuhinju? Ja sam od uvek volila da prčkam po kuhinji. Moja mama imala problem da me istere iz kuhinje i uvek sam volila da eksperimentišem. Kada sam počela da učim švedski jezik u školi, bilo je jako teško. Jedan jako težak jezik i svima nam je bilo teško i nemoguće i dosadno. Onda sam ja razmišljala, ako mi svi odustanemo, znači mi nećemo postati niko i ništa u toj zemlji, nego moramo da smislimo nešto kako da nam bude interesantno. Onda sam došla na ideju da napravim prezentaciju Prikaži svoju zemlju. Kako? Kako ćemo mi upoznati jedan Brazil koji je toliko daleko od nas? Kroz muziku, kroz malo informacije gde se ta zemlja nalazi, kroz hranu. I to sam uradila. I svi moji prijatelji su se složili da uđu u taj projekat i tako smo napravili jedan međunarodni dan hrane gde je svako od nas došao sa dva tipična slanim i slatkim jelom, znači dva tipična jela za tu zemlju. Taj projekat je prihvaćen ne samo od naše škole, nego i od školskog tog odbora, tako da je to bio obavezan projekat 2 godine u Stokholmu za sve učenike švedskog jezika. Ja sam tada obećala mojim prijateljima da ću ja kad tad napisati jedan međunarodni kuvar. Ta ljubav prema kuvanju pretočila se u taj međunarodni kuvar koji se sada lagano krčka u štampariji i bit će gotovo ovih dana. Divno. Tako da... Čite ga promovisati u Beogradu? Da. Biće promocija, ali ne sada. Biće promocija na sajmu knjiga i ja ću biti slobodna da vas pozovem na promociju. Svakako. Kada ste u Švedskoj, koje su mesta u Beogradu ili pak emocije ili ljudi koji vam nedostaju? Šta vam nedostaje od Beograda kada ste tamo? Nedostaje mi moja porodica i nedostaje mi moji prijatelji, ali... Kako to da vam kažem? To je jedna patnja koju velika ljubav nadoknađuje. Ja sam kroz mog supruga Stefana dobila novu porodicu i dobila sam nove prijatelje. Tako da ja se radujem dolasku u Beograd da obiđem moju porodicu i moje prijatelje.
i on se raduje, naravno, ali se isto tako radujem da odemo u Borlenge, da obiđemo njegovu mamu i njegovu sestru i da obiđemo naše prijatelje koji su u Stokholmu ili u obližnim gradovima. Tako da sada, kada se odlučite da živite negde drugde, onda morate da se preselite i fizički, ali je jako važno psihički i emotivno. Da se prosto... Dom vam je tamo gde vam je srce. Mm-hmm. Ja kad kažem idem kući, idem u Stokholm. A, da, da, da. Za kraj ovog razgovora, vaš savjet ljudima koji nas gledaju u ovom trenutku, jedna od misije ove emisije jeste da zapravo i pomognemo ljudima da pozitivnije razmišljaju, da veruju u svoje snove, da veruju u sebe, da vole sebe. Šta biste im rekli, kako da vide sreću u malim stvarima? Kako da ostvare svoju sreću? Život čine male stvari. Mnogo malih stvari stvorit će jedan jako lep život. Verujte u sebe, poštujte sebe, oslobodite se potpuno ljudi koji vas čine sputanim ili jednostavno ne pašu, nisu iz vašeg miljea. Morate ih poštovati, mi ne možemo da ih izbrišemo sa ove planete. Ali kada se okružujete, okružite se onima koji vam prijaju. Pronađite pravo ljubav, jer ljubav je pokretač svega. Divno. Hvala vam na ovom inspirativnom i iskrenom razgovoru. Hvala vama.